Dobar dan, poštovani gledalci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu. U današnjoj emisiji govorimo o predstojećim infrastrukturnim ulaganjima u Pirotu, ali i o ovim temama. Kakva su iskustva komunalca prvog javnog preduzeća u Pirotu sa solarnom elektranom? Međunarodni festival dokumentarnog filma Bistre reke u Temskoj do nedelje. Vojni ansambl Stanislav Binički održao koncert na letnjoj sceni. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Gostujući u jutarnjem programu Radio Televizije Srbije, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić najavio je predstojeća infrastrukturna ulaganja na teritoriji Pirota. Reč je o nekoliko zgrada obrazovnih ustanova. Najpre u Beloj Palanci, tu će biti obnovljene fasade i biti unapređena energetska efikasnost u dve škole, dakle u Beloj Palanci. U Babušnici će biti izgrađen prostor na otvorenom, učionica na otvorenom, dok će u Dimitrovgradu biti opremljen vrtić. Ovde u Pirotu, u gimnaziji, bit će obnovljene sve tri zgrade koje koristi Pirotska gimnazija. Ovaj projekat je izuzetno značajan jer je zgrada stara 120 godina, vrednost projekata je 1.300.000 evra, a učešće lokalnih samouprava oko 300.000 evra. Kada će početi ovi radovi, reći nam gradonačelnik Vladan Vasić. Pa najpre da se zahvalim Evropskoj uniji na velikoj donaciji i imat ćemo priliku za nekih desetak dana, tačnije 1. avgusta, da zajedno sa Nikolom Bertolinijom obićemo zgradu gimnazije i sajamski prostor, ono što Evropska unija u Pirotu trenutno finansira, a ja se nadam da će radovi početi s proleća sledeće godine. Ove jesene ćemo završiti svu papirologiju i oko ugovora, mada smo ugovor već potpisali, i oko javnih nabavki, i nadam se da će zaista to početi s proleća sledeće godine, će biti završeno brzo i efikasno. Zgrade su pod zaštitom države, izuzetno je važno da budu obnovljene, ne samo zbog učenika. Naravno, zgrade su pod zaštitom države, mi smo zajedno sa Zavodom zaštitu spomenika kulture i radili projektnu dokumentaciju. Veoma je važno da uredimo fasadu, stolarije, energetsku efikasnost i zbog učenika i zbog kvaliteta boravka u samoj gimnaziji, ali naravno i zbog estetike našeg grada. Iz programa EUPRO Plus Evropske unije i lokalna samouprava Pirota dobila i dodatnih 50.000 evra za projekat koji podrazumeva izradu studije izvodljivosti za otvaranje jedne visokoškolske ustanove. Koliko je realno da Pirot dobije u neko dogledno vreme neki fakultet i kako će to uticati na fizionomiju Pirota? Pa ja se nadam da je realno. Dakle, mi tu akciju već dosta dugo vodimo. Već smo sami iz budžeta finansirali predinvesticionu studiju. Još jedna velika zahvalnost Evropskoj uniji na tome što je imala sluha da nam podrži izradu i finansiranje feasibility studija, dakle studije izvodljivosti, koja treba da nam odgovori na pitanja sa kojim ćemo se mi teškoćama suočavati, da li imamo kapaciteta. Biće tu dosta problema i prostornih kapaciteta, kadrovskih kapaciteta itd., ali ja mislim da ćemo uspeti, i ako smo ubedili Senat Univerziteta u Nišu da donese pozitivnu odluku da je Pirotu potrebna fakultet, odnosno Niškom univerzitetu, Univerzitetu u Nišu je potreban još jedan fakultet, nadam se da ćemo ubediti i vladu Srbije, jer na kraju krajeva vlada Srbije donosi odluku o osnivanju fakulteta, a ja mislim da je svima pa i laicima jasno da će to značajno promeniti izgled grada, fizionomiju grada, kao što ste vi rekli, ali i budućnost grada. Ako želimo da ne bude više ono što južnije, to tužnije, mi moramo da ulažemo u obrazovanje, moramo da menjamo obrazovnu strukturu, na kraju krajeva mladi ljudi treba da imaju šansu da se obrazuju i u Pirotu, da ne odlaze samo u Niš i u Beograd, da ovde ljudi takođe dolaze, dakle Pirot će biti grad u koji mladi dolaze, i naravno viši stepen obrazovanja znači i mogućnost za veću zaradu i na kraju krajeva dolazak investitora koji traže kadrovski osposobljene ljude i nude veću zaradu. Dakle, ja mislim da će to biti istorijski pomak ukoliko, a nadam se da hoćemo, ubedimo vladu Srbije da osnuje fakultet u okviru Univerziteta u Nišu sa sedištem u Pirotu. Samo recite, koliko su ovakve i slične donacije značajne za razvoj jednog grada? Iz budžeta nema para za sve ovo.
Pa veoma, veoma značajne, jer mi više struku uvećavamo naš budžet za kapitalne investicije. Kao što vidite ovde 1 milion eura, u sajamskom prostoru nekih 50-ak miliona dinara. Da napomenem samo još dve, mnogo možda veće finansijski, značajne takođe, ali veće finansijski. Od KFE-a smo dobili donaciju i nadam se će to takođe početi sledeće godine za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Ukupni budžet je 19 miliona eura, 70% je donacije, a od Francuske agencije za razvoj i Evropske banke za obnovu i razvoj 17 miliona eura za dalji nastavak radova na regionalnoj deponiji, dakle drugo telo deponije, izgradnja kompostane za biorazgradivi otpad i tako dalje, tako dalje. Pored toga mi učestvujemo u fondovima prekogranične saradnje. Evo tu ispred nas je omladinski stadion koji koriste i deca iz gimnazije, koji smo takođe renovirali preko fondova prekogranične saradnje, i naravno tvrđava i mnogi drugi projekti. Dakle, višestruku uvećavaju naš budžet za kapitalne investicije i mi ne bi ovoliko dobro napredovali kao grad da nemamo dobru saradnju sa Evropskom unijom i sa raznim drugim donatorima. Hvala što ste govorili za jutarnji program RTS-a. Dakle, nadam se da ćemo u proleće sledeće godine moći da izvestimo od početku radova na obnovi fasade gimnazije, koja zgrada gimnazije je stara 120 godina. Sunce i visoke temperature pogoduju najviše solarnim panelima. Pirotski komunalac prvo je javno preduzeće u gradu koje je minulih godina napravilo i izgradilo postrojenje za solarnu energiju. Kakva su prva iskustva sa ovom solarnom elektranom? Mi smo prošle godine napravili negde skoro 30.000 kilovat, je li tako, da? S tim što smo mi u režimu proizvođač-kupac, tako oni valjda to zovu, pa se sva veća količina isporučene energije ne plaća nama, već ostaje onako poklon elektrodistribuciji, tako da smo im, ja mislim, prošle godine poklonili oko 7000 kW. I ja sam svakako zadovoljan tim pre što sad, evo, u letnjim vremenima kada najviše pravimo struju, a znamo da ćemo imati višak, ne moramo brinuti o klima uređajima, to može sad da radi na skladi koliko god hoćemo. Svakako pozitivno iskustvo, mi imamo solarne panele samo ovde u upravi i tu jedan taj strujomer, to jedno brojilo. Tako da mi ovde, kažem, pokrivamo upravu potrošnju sve i plus imamo taj višak od nekih oko 7000 kW, a za ostala brojna mesta plaćamo. Svečanosti povodom obeležavanja 34 godine od osnivanja Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Pirotu prisustvovali su koalicioni partneri, prijatelji i simpatizeri SPS-a. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije Pirot obeležio je 34 godine od osnivanja partije. Predsjednik Pirotskog gradskog odbora Vidojko Panajotović podsjetio je na 17. jul 1999. godine, kada je spajanjem Saveza komunista Srbije i Socijalističkog saveza radnog naroda Srbije nastala Socijalistička partija Srbije. U Srbiji niko nema takvo nasleđe, tako duboke korene, niti stručne i iskusne kadrove poput SPS-a, istakao je Panajotović. Mi smo postali savremena socijaldemokratska partija, SPS, i pokušavamo da se prilagodimo društvu u kojem živimo. Vi znate da smo mi 2000. godine iz jednog društvenog sistema prešli u drugi društveni sistem, što se pokazalo, sami znamo da ne pričamo sa što je bilo, da mnogo loše po srpsku prirodu, pre svega i srpske građane. Pokušavamo da svojim delovanjem, kao što sam malo pre rekao, da doprinesemo da stvorimo uslov da ovde u gradu, ja sam predsednik gradskog odbora SPS-a Pirota i pričam za Pirot, da bolje uslove da naši sugrađani bolje žive, da naši mladi ljudi ne ide iz Pirota, nego se vraćaju u Pirot. Pokušali smo da nekim stvarima i do sada, puno s toga se izgradilo u Pirotu, da ne krenemo otvoren, zatvoren bazen, onda što sve imamo, što smo radili, sportska hala, sve ono što treba. Potrebna nam je još jedna fabrika da uposlimo još bar 500 ljudi. Mislim da bi to bilo značajno za Pirot i naravno otvaranje fakulteta da se deca školuju ovde, da se ovde zapošljavaju i da Pirot raste, istakao je Panajotović i dodao da je SPS danas moderna partija levice sa efikasnom organizacijom i jasnim programskim načelima koja se zalaže za one vrednosti sistema gde je običan čovek u centru svakog društvenog i političkog delovanja. Kao što sam malo pre rekao, imali smo radni trenutak, bilo je mnogo lepo, bilo je turbulentno kao i u državi, kao i svuda.
Trudili smo se da svojim djelovanjem doprinesemo da Pirotjanci bolje žive. Da naše glasanje u Skupštini, dogovor sa vladom, našim ministrima doprinesemo toga da određena sredstva dođu ovde u Pirot. I mislim da smo tome uspjeli i da smo puno toga pomogli da se Pirot razvije. Sami vidimo da je ono što je bilo pre 30. godine i sada, da je to puno toga ima promjene, ali na bolje, što mi je drago. Panajotović je naglasio značaj saradnje sa koalicionim partnerom, Srpskom naprednom strankom, sa kojom SPS deli iste ciljeve. Sa koalicionim partnerima zajednički cilj je da Pirot bude savremen, evropski, slobodan, ekonomski, prosperitetan i socijalno pravedan grad, u kome će građani živjeti boljim, kvalitetnijim i raznovrsnim životom i gde će se mladi ljudi vraćati. Istakao je Panajotović na svečanosti povodom obeležavanja 34 godine od osnivanja Socijalističke partije Srbije. Iz odborničke grupe Pirot protiv nasilja obaveštavaju da im je odbijen zahtev koji su poslali za sazivanje sednice lokalnog parlamenta na kojoj bi se raspravljalo o jednoj tački dnevnog reda, a to je, navode, preispitivanje poverenja aktuelne predsjednice Skupštine Dragane Tončić. Navode da je predsjednica parlamenta u pisanoj formi odbila njihov zahtev uz tvrde iz ove odborničke grupe obrazloženje koje nije u skladu sa poslovnikom Skupštine i statutom grada. Navode i da je potrebno raspravljati oko nedodeljivanja mesta opoziciji u radnim telima i komisijama koliko im proporcionalno pripada, ali i o sukobu interesa predsjednice Skupštine. Odbornička grupa Pirot protiv nasilja zakazala je sednicu lokalnog parlamenta za utorak u 10 sati kojom će, navode u saopštenju, predsedavati odbornik Tomica Ćirić. Bistre reke na teritoriji Pirota i u Temskoj teku vekovima, a četvrtu godinu za redom umetnička bujica kroz festival Bistre reke oživi selo Temska, tako će biti u narednih nekoliko dana. Počinje četvrti festival Bistre reke i zato ja u narednim minutima razgovaram sa umetničkom direktorkom ovog festivala, profesorkom Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, Narcisom Darijević-Marković. Hvala vam na vremenu, profesorka, za ovaj razgovor. Šta nam donosi umetnička bujica ove godine? Pretpostavljam da je mnogo filmova koji će biti prikazani. Jeste, ove godine imamo ono fantastičnu selekciju, šarenoliku iz čitavog sveta. Ove godine nam je preko 1300 filmova bilo prijavljeno za festival. Od toga smo oko 40-ak izabrali za dve selekcije. I ono što je interesantno, ove godine je bilo jako veliko interesovanje autora iz čitavog sveta koji će da dođu, tako da nam dolaze iz Amerike, iz Češke, iz Japana, Nemačke i tako dalje, iz Francuske. Biće ono vrlo lepo i šarenoliko društvo kako i filmovi. Nastavlja se taj međunarodni karakter kada je reč i o učesnicima festivala. Bili smo svedoci minulih godina da je bilo zaista dosta reditelja sa svojim filmovima iz celog sveta. Pomenuste sada biće jedan reditelj sa svojim filmom iz Japana. I ove godine imamo i profesionalnu i studentsku selekciju, tako? Jeste, i ove godine imamo dve selekcije, studentsku koja ocenjuje, imamo i dva žirija, studentski koji ocenjuje profesionalce i profesionalni žiri koji ocenjuje studente, tako da u profesionalni žiri nam dolazi draga gošća Flora Pesenti, koja je prošle godine bila ovde sa svojim filmom, dobila nagradu, i onda mi imamo običaj da oni koji osvoje nagradu u jedne godine, sledeće godine budu u žiriju festivala. Dolazi nam profesor Mario Kokotović iz Zagreba, sa Zagrebačke akademije, takođe da bude u žiriju, a studenti od prošle godine koji su dobili nagrade na festivalima su takođe naši gosti i članovi žirija ove godine, tako da se nadamo na velikom i lepom druženju, razmeni iskustava i tako dalje. Ono što je posebno interesantno, ove godine imamo gosta iz Japana koji ima svoj film u selekciji i onda je izrazio želju da dođe na festival i da snimi film u festivalu, tako da ćemo ove godine imati i to da neko sa strane vidi naš festival i to kako izgleda Temska, i radujem se tom filmu kolegi iz Japana da vidimo kako on uopšte vidi čitav festival. Da, pomenuste maločas da je do sada najveće bilo interesovanje kada je reč o broju prijavljenih filmova, oko 1300. Kada sada pogledate obe selekcije, na šta je ono što su usmereni filmovi, odnosno iz kojih se sve uglova bave očuvanjem prirode i ekologijom?
Kako da vam kažem, ono što je s jedne strane zastrašujuće, to je koliko u celom svetu postoje problemi ekologije, čistih voda, čistog zemljišta, odnosno zagađenog zemljišta i kako se ljudi u čitavom svetu bore da očuvaju taj mali kutak ono, prirode i zdrave sredine bez koje ne možemo očigledno da živimo. Evo i ovo leto koje je najtoplije do sada je zapravo posljedica svih naših neekoloških zapravo promišljanja i života. Tako da se nadamo da sve ovo što radimo i filmovi koje biramo, koji se bave zapravo najširim temama ekologije, bar za pola koraka promene svest ljudi i da konačno počnemo da razmišljamo o tome kako da spasemo ovu planetu, ako joj još uvijek ima spasa. Mesto prikazivanja filmova ne menjate, onaj stari bioskop u Temskoj koji je živeo pre 4 godine, živi punim, da kažemo, plućima tokom leta uvek kada je prikazivanje filmova. Ove godine će to biti od koliko sati svake večeri? Od 6 je obično studentska selekcija, a od 9 sati počinje profesionalna selekcija, tako da imamo po 4 bloka svakoga dana. Izvolite, dođite, uživat ćete u filmovima. Koliko je ovo značajno za same studente koji imaju priliku i na ovom festivalu da predstave svoj rad, a s druge strane, pre nego ste svi došli u Temsku, većina vas bila je na tom studentskom kampu koji je organizovan također u jednom ambijentu koji oslikava tradiciju i lepotu naše države. Jeste, u okolini manastira Studenica smo 7 dana snimali i snimili smo 7 filmova. Sa mešovitim ekipama, jako mi je drago što su došli i studenti iz Zagreba, iz Banja Luke, iz Ljubljane, sa studentima, odnosno svojim kolegama iz Beograda smo napravili mešovite ekipe i Japanac je također bio u Studenici, tako da smo snimili 7 filmova. To je bilo jedno neverovatno iskustvo za sve nas, posebno za studente. Znate, postoje neki studenti koji nisu imali baku na selu, kojima je ovo prvi susret sa selom i to sa selom koje živi u dosta, kako bi rekla, neobičnim i teškim uslovima koje nisu deca iz Beograda ili iz velikih drugih gradova uopšte mogla da osete. Tako da su oni prošli jedan potpuno, kako bi rekla, neverovatan život i životni put kroz te ljude i njihove običaje, njihove svakodnevne rutine. Znate kako je interesantno kada ekipu vozite sat vremena Ladom Nivom po nepristupačnim putevima, a onda oni sa svojom opremom još 2 sata idu kroz šumu da bi došli do svojih junaka. I to se tako svakoga dana. I nije im bilo teško da ustaju u 4 ujutru da snime izlazak sunca ili da u 5:30 krenu i gledaju kako se i snime, kako se vrca med, kako se mesi hleb, kako se siri sir. To je sve nešto što je nekima možda uobičajeno, ali su studenti potpuno prošli kroz jednu vrstu inicijacije. I to prikazali kroz svoje filmove, pa ne sumnjam da ćemo i neki od tih filmova videti na festivalu, jer je bilo zapravo i primjera da sa jednog festivala snime film, tokom jednog pa na narednom taj film i bude u selekciji. Naravno, ove godine ćemo prikazati na festivalu svih 5 filmova koje su studenti prošle godine snimili u Temskoj i u okolini, tako da izvolite da gledate svoje sugrađane ove godine kao glavne junake dokumentarnih filmova. Da, pomenuli smo sada koliko je ovo negdje interesantno i za studente, ali i oni učesnici će imati priliku i ove godine da pohađaju različite radionice zapravo usmerene na filmsku umetnost tokom trajanja festivala. Koje će to biti? Jeste, pa bit će radionica dokumentarnog filma koju će održati Ivana Todorović, to je naša autorka koja živi i radi u Americi, čiji film će ove godine otvoriti festival. Film se zove Na kraju puta, to je film koji je prikazan prošle godine na preko 80 svetskih festivala i dobio isto toliko skoro nagrada. Ona je došla iz Amerike da bude večeras na otvaranju i da otvori festival. Sutra će biti razgovor sa njom. Također dolaze iz Medija deska Filmskog centra Srbije da zapravo održe radionicu o tome, o modelima finansiranja filmova i kako studenti ili ljudi koji hoće da se bave filmom mogu uopšte da apliciraju na sve evropske projekte, tako da tu nam je profesor iz Zagreba koji se bavi snimanjem dokumentarnih filmova koji će sa studentima zapravo pričati o tome kakav je pristup direktora fotografije dokumentarnom filmu. I naravno svi oni razgovori sa autorima na Krivom viru koji su vrlo značajni jer
u toj interakciji studenta i autora koji priča o svom filmu, zapravo svi mi mnogo naučimo, jer svaki je film za sebe, svaki autor za sebe i svaki pristup je dovoljno inspirativan za učenje i za... I povod za razgovor, o toj temi. Da. Pomenuo ste sada Krivi vir, kada ste pre 4 godine odlučili da se ovaj festival održava u Temskoj i sada se nastavlja i sve je veći negde, čini mi se, iz godine u godinu. Pretpostavljam da ostajete verni tom ambijentu i da su vam iskustva pozitivna. Jeste, kako da ne, mi jako volimo da se vratimo i na Krivi vir. Na primjer, imam jednu studentkinju koja je tetovirala Krivi vir, pošto je to... nešto što je ostavilo veliki utisak i taj razgovor tamo, tako da eto imamo i takvu posvetu zapravo Krivom viru. Jedini problem je što je nas svake godine sve više, a smeštaja, nemamo dovoljno smeštaja, kako bi rekla, da dođu svi koji su zainteresovani. Da, ali kažu iz mesne zajednice Temske, evo nedavno, da se radi na tome da ima sve više onih kategorisanih ležajeva, pa eto da se ta, da to bude proporcionalno kada je reč i o posetiocima tokom festivala Bistre reke. Koliko na organizaciji jednog ovakvog festivala znači podrška eto, mesne zajednice, lokalne samouprave, ali i drugih ustanova kulture i obrazovanja sa kojima vi sarađujete u Pirotu i tokom ovog festivala, ali i tokom cele godine? Pa jeste, vrlo je važna podrška i ono što treba da svi znaju da ovaj festival se završava 21. 22. počinje priprema već sledećeg festivala. Tako da bez podrške lokalne samouprave, naravno i Ministarstvo kulture kao i Fakulteta dramskih umetnosti, ovaj festival ne bi mogao da opstane, kao naravno i naših prijatelja i dobrotvora koji pomažu da ovaj festival ugleda svoje svetlo u bioskopu u Temskoj. Da, hvala vam mnogo na ovim informacijama. Dakle, čuli ste, u narednih nekoliko dana 4. festival Bistre reke u Temskoj. U večernjim satima će se prikazivati filmovi, taman onako kada zahlade i temperature budu mnogo povoljnije, i nadamo se da će bar tropske noći izostati tokom narednih dana da bi svima bilo što prijatnije i u Temskoj u bioskopu na festivalu Bistre reke. Održan je koncert umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički u Pirotu. Ansambl je i prošle godine nastupio u našem gradu u sklopu Pirotskog leta. U opusu ansambla Stanislav Binički su patriotske melodije, filmska i klasična muzika. Različit umetnički program predstavljen je pred pirotskom publikom. Kao najstarija institucija tog tipa na ovim prostorima, broji trenutno oko 75 članova. I naravno prisutan je, da kažem, svakodnevni rad, i ono što je karakteristika našeg orkestra, to je da su naši članovi svi visoko obrazovani muzičari. Isaković ističe da publika uvek lepo reaguje i tokom nastupa, a i na samom kraju. Bis retko izostane. Uvek je fantastičan, da kažem, odziv, jednostavno, kako, to je nekako već onako tradicionalno, vojska je uvek uz narod. To je ta neka spona dugogodišnja i mi zaista volimo da gostujemo po celom regionu i uvek smo lepo primljeni. Ansambl je nastupio i prošle godine u okviru Pirotskog kulturnog leta kao uvertira za filmski festival Bistre reke, koji večeras počinje u selu Temska. Ovim koncertom nastavljen je program Doma kulture u sklopu ovogodišnjeg Pirotskog leta, a šta nas sve očekuje u narednom periodu kada je reč o programima Doma kulture, o tome je sa direktorom ove ustanove Miškom Ćirićem razgovarala Ana Filipović-Gokić.
Posle nekih desetak dana pauze nastavljaju se programi u okviru Pirotskog kulturnog leta. Nekako je ova pauza došla u pravom trenutku imajući ovaj tropski talas iz koga, kažu meteorolozi, polako izlazimo. Ono što je lepo vidjeti je da su Pirotčanci zainteresovani za programe u okviru Pirotskog leta. Ovoga puta priču negde nastavljamo sa koncertom ansambla Binički. O ovoj temi i o svemu što nas očekuje do kraja jula, ali i početkom avgusta sa Miškom Ćirićem, direktorom Doma kulture. Miško, nekako zanemarujemo sada i ovo vreme, prijatno je, jako je izuzetno toplo. Ovaj koncert privlači veliku pažnju pirotske publike, drugu godinu za redom čini mi se da gostuje upravo ovaj ansambal u Pirotu. Pa tako je, što se tiče vremena, trenutno je baš fino. Bilo bi lepo kad bi bilo ovako preko celog dana, ali nažalost tako je kako je, ali više volimo da bude sunce nego da bude kiša. Kad bude kiša zaista ne možemo da radimo, tako da smo zadovoljni kada je lepo vreme. Kao što kažete, ove godine je po drugi put ansambl Binički. Oni su naši gosti, kao i prošle godine, zahvaljujući Fakultetu dramskih umetnosti i Saši Sejloviću. Zaista hvalim što nam omogućavaju da slušamo jedan ovakav ansambl. Verujem da će naša publika večeras uživati kao što je uživala i prošle godine, kao što je uživala i u drugim programima na koje je pripremio Dom kulture u okviru Pirotskog leta. Mi ćemo naravno od ponedeljka nastaviti se, kao što smo i najavili, sa dečijim predstavama. Ponedeljak i utorak su dečije predstave. U sredu imamo koncert poetsko-muzičko veče, da kažem, Marka Miloševića i Borisa Režaka. To će zaista biti interesantno, pretpostavljam, našoj publici. Već postoji dosta interesovanja, sudeći po porukama koje dobijamo preko društvenih mreža i nekim mailovima. Posle toga nastavljamo sa dečijim predstavama. 1. i 2. avgusta, da ne zaboravim, 31. avgusta, 31. jula imamo koncert našeg hora ovde. U pitanju će biti filmska muzika. 1. i 2. avgust filmovi u Domu kulture, jedan crteni film i jedan domaći film, i posle toga polako krećemo sa 19. Međunarodnim folklornim festivalom koji će se održati na Omladinskom stadionu. To je jedini program koji će biti, da kažem, van ovog prostora ovde. Očekujemo dolazak više ansambala. To će biti ansambal iz Meksika, Poljske, Turske, Grčke i Urugvaja. Trebali smo da imamo još jedan ansambal, umeđu vremenu su otkazali, pokušat ćemo da dođemo do još jednog, ali ako ne dođemo, mislim da će biti i ovo sasvim interesantno i dovoljno našoj publici, pa naredne godine, naravno kad bude 20. jubilarni, bit će još bolje svakako. Posle toga, 11. i 12. avgusta očekujemo još dva koncerta ovde, vidjet ćemo kako ćemo se dogovoriti, postoji možda mogućnost da se izmene datumi, ali verujem da ćemo uspjeti da do kraja meseca uradimo ta dva koncerta koje su planirali. U pitanju je jazz muzika i koncert klasične muzike. Imaćemo Mirinu Bulić Mojsilović i na kraju ćemo negde pri kraju, da kažem, u zadnjoj trećini meseca ćemo imati pub quiz. Uskoro ćemo našim sugrađenima reći na koji način planiramo da organizujemo taj quiz. Mislim da će biti organizovano ovde, bar to neko finalno veče ako ima dosta zainteresovanih ljudi. I tako polako ćemo završiti Pirotsko leto kad je Dom kulture u pitanju, naravno slavom grada koja je 28. avgusta, i posle ćemo nastaviti naravno kao i do sada. Kao i do sada, istim ritmom. Kasnije ćemo malo i o folklornom festivalu, ali da kažemo, ovaj prostor se zaista pokazao kao izvanredan za ono što Dom kulture organizuje. Čini se ove godine veliki broj dečijih programa i oni su uvek dobro posećeni, te dečije predstave, u stvari na taj način zadovoljavate i najmlađu publiku, i to je negde važno napomenuti. Pa to je, mislim da je najvažnije. Najvažnije je da deca budu zadovoljna. Na taj način ćemo na kraju krajeva negovati publiku, odnosno da na taj način ćemo stvarati publiku koja će u budućnosti pratiti programe, kad je kultura u pitanju pre svega. Ne mislim samo na programe Doma kulture, nego i drugih ustanova kulture. Ove godine nemamo onih velikih koncerata, bar Dom kulture nije organizovao. Zbog toga smo se opredelili za što više tih dečijih programa i zaista, videći koliko je dece bilo na one prve 4-5 večeri, koliko smo imali dečije programe, zaista mislim da nismo pogrešili i da nismo pogrešili i što imamo još i nadalje što ćemo imati dečije programe. Oni koji misle da to ne valja, šta da im radimo? Mislim da je budućnost u deci, a ne u nama. I kada govorimo o festivalu, i ovoga puta ste se potrudili da imate različite ansamble, u stvari da negde osetimo tu atmosferu dalekih zemalja koje, da to radite već, eto, bezmalo 20 godina.
Pa tako je, kažem, naredne godine će biti jubilarni 20. festival, ove godine je 19. Kažem, imat ćemo te goste iz Turske, Grčke, Urugvaja, Meksika, Poljske i naravno naš ansambl Doma kulture. Naša publika voli folklor, svake godine je zaista pun omladinski stadion, verujemo da će biti tako i nadalje i naravno trudit ćemo se da imamo što više zemalja, još više zemalja, raznih zemalja koje nisu dolazile u našem gradu, da ih vidimo, da ih ugostimo i na kraju krajeva da prinesu lepu sliku i o Pirotu i o Srbiji. Hvala i ajmo da uživamo u koncertu. Ajmo da uživamo. Da, upravo ste čuli šta je ono što je aktuelno kada je Pirotsko kulturno leto. Eto, uživat ćemo za koji trenutak u jednom divnom koncertu. Kada već govorimo o ovom ansamblu i o Fakultetu dramskih umetnosti, treba napomenuti da je sve to negde vezano i za festival u Temskoj, ali ono što je značajno napomenuti, još mnogo toga nas očekuje do kraja ovog pirotskog leta, tačnije do slave grada Pirota. Na početku sportskog bloka o prvoj trening utakmici Radničkog koju Beli igraju sutra na svom terenu, dakle u Pirotu. Utakmica počinje 18 sati, a dočekuje ekipu Dubočice iz Leskovca. Ovo će dakle biti prva trening utakmica Belih pred početak takmičenja Srpske lige. U ponedeljak 22. jula u Vranju će biti održana konferencija klubova Srpske lige Istok na kojoj će biti određen kalendar takmičenja za predstojeću sezonu. A u selu Gnjilan u punom jeku su radovi na pripremi fudbalskog terena za takmičenje mesnog kluba u zoni Istok. Osvajanje titule prvaka okružne ligi Pirot, fudbalski klub Gnjilan izborio je plasman u zonu Istok. Komisija za prijem terena boravila je u ovom selu i postavila zahteve koje fudbalski klub Gnjilan mora da ispuni da bi se takmičio u ovoj ligi. Uz podršku grada Pirota, javnih preduzeća Komunalac i regionalne deponije i Saveta mesne zajednice Gnjilan, u toku su radovi na otklanjanju tih nedostataka. Popravljaju se ograda oko terena, travnata površina, kućice za rezervne igrače. Do početka prvenstva domaćin će morati da uredi i restriktivni prostor i tunel od slačionica do terena. Oko građevinskih radova ljudima iz kluba pomažu i iz preduzeća Stojanović i Dim Energy. Uključili su se i brojni sponzori, pa čelni ljudi fudbalskog kluba Gnjilan veruju da će sve biti završeno u predviđenom roku. Ekipa je već počela pripreme. Sa igračima rade dva trenera, Slobodan Đošev i Nenad Jovanović. Više detalja o samom takmičenju biće poznato posle konferencija klubova Zone Istok, koja će se 29. jula održati u Dimitrovgradu u sportskom centru Park. Pirotski okrug će u ovom takmičenju narednoj sezoni i pored Gnjilana predstavljati i fudbalski klub Tanas Korajić iz Pirota, Balkanski iz Dimitrovgrada i Lužnica iz Babušnice. Posle neuspeha u prošloj takmičarskoj sezoni i ispadanja iz zone Istok, fudbalski klub Jedinstvo juče je održao redovnu godišnju skupštinu. Održana je i hitna vanredna na kojoj je izabran i novi predsednik ovog kluba. U holu Doma kulture je juče održana skupština fudbalskog kluba Jedinstvo. Izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem podneo je predsednik kluba Dragan Zoraja. Izveštaj su jednoglasno usvojeni. Zoraja je istakao da su ostvarena dva od tri postavljena cilja. Klub je finansijski stabilizovan i unapređena je infrastruktura. Nažalost, osnovni cilj koji je zacrtan pred start prvenstva, opstanak u zoni Istok, nije ostvaren, pa je dosadašnji predsednik kluba posle jednogodišnjeg mandata podneo ostavku. Na predlog skupštine kluba po hitnom postupku zakazana je vanredna izborna skupština. Na predlog predstavnika mesne zajednice Nova Mala i igrača koji su članovi skupštine kluba, za novog mandatara predložen je privatni preduzetnik Vladica Mančić. Skupština je podržala ovu kandidaturu. Mančić je najavio da će kao novi predsednik do kraja naredne nedelje saopštiti imena članova upravnog odbora, kako bi što pre počele pripreme Jedinstva za takmičenje u Kupu grada Pirota i Okružnoj ligi Pirot za narednu sezonu. U letnjim predvečerima dečja graja čuje se i na teniskim terenima. Letnja škola tenisa, tema je razgovora Mile Đorđević sa predstavnikom Teniske akademije Todorović. Teniska akademija Todorović organizuje besplatnu letnju školu tenisa. Nešto više o ovoj temi razgovarat ću sa Željkom Todorovićem iz ovog kluba. Željko, hvala na izdvojenom vremenu. Kada je počela ova školica i koliko polaznika imate? Hvala vama pre svega što ste me pozvali. Školica tenisa je krenula pre dve nedelje. Mi u
Mi svake godine kad smo krenuli sa radom organizujemo besplatnu školu tenisa u zimskom i letnjem periodu. Školica tenisa broji, da kažemo, 15-ak, za sada 15-ak novih članova. Upis je do kraja ovog meseca i nadamo se da će taj broj povećati. Koji su termini treninga? Kada se održavaju? 3 puta nedeljno, ponedeljak, sreda i petak od 6 sati popodne na teniskim terenima u Pirotu. Kom uzrastu je namenjena školica i kako mogu da se prijave? Školica tenisa je namenjena, da kažemo, svim uzrastima, od 4-5 godina pa do 12-13 i deca mogu da se prijave preko Instagrama, Facebooka, kontakt telefona, sve to, da kažem, na našim društvenim mrežama opisano kako to treba uraditi. A šta deca mogu da nauče tokom letnje škole? Deca će naučiti osnove tenisa, osnovne udarce i ako budu želeli kasnije da nastave, to sve ide, da kažem, ozbiljnije. Vaša akademija takođe organizuje mnogobrojna značajna takmičenja. Koje su neke od narednih koje će biti održane u Pirotu? Tako je, i ove godine smo domaćini međunarodnih turnira, već smo organizovali jedno državno prvenstvo, do kraja godine nas očekuju, da kažemo, tri bitna turnira za nas, 2 su međunarodna turnira, jedan je u avgustu mesecu, jedan u septembru, to su turniri koji se igraju za nagradni fond od $15.000, gde imamo igrače iz preko 20 zemalja, takođe i u septembru nas očekuje još jedan bitan turnir, a to je 14. i 15. septembar, gde ćemo organizovati jedan humanitarni turnir. Taj turnir će biti rekreativnog tipa. Hvala vam. Hvala vam što ste me pozvali. Pričom o letnjoj školi tenisa završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.